Pozdrav ljudi, ja vam ispričam jedan događaj sad ovdje, evo me na Skenderiji, znači. Čekaj. Uglavnom dotičat meni vam jedan, šta ja znam, ne znam šta je on. Onaj, pita imaš mi dat Marku da mi, da kupim nešto porod cijest, pokazuje tam prstom, žena s djecom stoji. Dadnijem ja njemu nepitno sad koji je iznos, mali je u pitanju. I on je odavde prešao ulicu u vam trafiku, odavde opunio li kredit, vadi telefon ako nije bolji nego moj. I ode tamo i njima nešto objašnjam rukom, ono smiju se. Svi imaju telefone, puše cigare. I odoše, ja onako gledam, jel, zatečen. Time. On misli da sam ispo budala. Nisam, brat, ispo budala. Ona je... Ti si ispo... Ili ovo trolejbus? Ti si, brat, ispo budala, što drugi puta nikad ne ješ. Opti ljudi kojima treba, ne može im sam dat. Zato što će čovjek ispas budala onda. Fakat će ispas budala ako on dadni. I to je glup. I eto još da ljudi skorištavaju tvoj dobrot. Hajde budi čovjek. Kako biti čovjek? Pitanje je sad. Odgovorite mi. Kako ispati insan?